Nije to samo jedna novina što se grada Pirota tiče, nego uopšte što se Srbije tiče, zaista ovi umetnici nikada nisu boravili na prostorima naše zemlje, tako da je ova izložba izuzetna prilika da se sagleda jedna nova kultura, jedno drugačije stvaralaštvo. Jesu to vajari, grupa od 14 vajara sa negde oko 17 radova. Imamo prilike da vidimo njihov pristup savremenoj umetnosti, njihovo viđenje keramike, s obzirom da je Pirot poznat po grnčariji, dakle i izradi u terakoti. Ovo je nešto što je sasvim drugačiji pristup i jedna zaista druga kultura. U pitanju je projekat, njihov projekat, koji traje od 2016. do 2020.